Jeste bili dobrodošli u novi epizod solo preživljavanja. Evo, snimao sam, ali kamera se ugasila i nije snimao video. Ovo je to što sam napravio. Znate one bobice što su ljepine. I runik. Bilo je malo dosadna epizoda, znam. Ali u ovoj epizodi samo ja sam krampove. Ne trebaju. I hrana. Ajde da spečemo. Ne može da peče. Ovo je sporedio samo za... Dal smoker. Rashoda. Idemo da pokušamo ubijem jednog skeleta. Dvojica. Nije važno. Treba mi jedno, dva, tri, četiri. Četvrto. Nadam se sad. Sam zapravo. Smoker. Smoker. Tri već. Jedan je treba. Ne treba mi da se ispeče. To je potrebno preperiti aerobso ostaviti, uzeti bobice i popraviti još. Trebati neka tamo ovdje.
za hranu, za rude i treba mi onaj za običan peć. Ako pa ne napravim. Sad treba da vidim s kartona. Sada to hoće da pripetujem kuću. Arrow. Ini sini. Dam arrow sama Dobro, spatilo se, imamo jedan gol, daj. Farmujem da vidim šta mi sve treba za crossbow. Za luk i strelu treba stikova, treba mi strelj. Samo što da ti data sam sebi. Gold, sticks i rotor flash tool. Hranu imamo. Još ovo dam. Zanima me može li ovo. Imam jedan gol. Mi ga treba da napravim i obično peć. Što je postoje da dobi peći ne problem. Ono što meni treba. Ovi 10 će mi trebati tamo nekad. I sad treba Stickensi. I ovo. Daj mi sve to, zato što treba da napravim jedan 4 onda obrađena. Četiri obrađena i tako. Sad trebaju bakne. Chicken. Ja ću ovog sada dobijem još.
idemo ga tu. Tjela. Ovo. Isti ga. Da ćemo u ili prema nam jedan torč tu. Zadajmo do jedan torč tu. A za svaki slučaj 5. Ništa, neću učinu. Dobre. I njega mi dosta treba. Ljudi sada koji imamo dosta uglja, možemo da razdelimo svaku pećnicu jednako. Kako sve nikad kliknem pogrešno. Kako se skupim, to ćemo sastaviti u inventori 17. Ok, nije loše. Evo, imamo 5. O. Ljudi. Naskupali smo dosta ovoga, mislim da ćemo onda stati sa zonom. Da je kratka. Ne, nije baš prevelik sam, ne mogu. Da sam kopala na gore, ostalo stvari, imam što dobijemo.
I da završimo 5 tih 8, ok, 15, te mi je ostatak. Tu 12 tih, 33 uglja, nije loše. I ostalo mi 4 točka. Ljudi, to je to od ove epizode, samo neka pogledam nešto. To je to od ove epizode. Share i subscribe. I... vidimo se u sljedećoj epizodi, pošto sam morao u ovoj prokletoj epizodi da pravim 3 šporeta.